Sada prelazimo na našeg sledećeg takmičara, Nemanju Maksimovića! Zdravo, Nemanja. Ćao, Marko. Ali imaš navijače ovde. Nemanja. Nemanja, čiji su ti komentari najteže pali u ovom takmičenju do sada? Pa, pre svega, što ću govoriti na to pitanje, samo molim te samo minut da pohvalim neke ljude. Može, reci, izvoli. Pre svega, pohvalio bi ovde publiku, ovom studiju, pohvalio bi žiri i naravno sjajni band, Maxi band. Ali na aplauz, molim vas. Dajte aplauz, tako, tako. Takođe i pohvalio samo moju publiku, došli su u velikom broju. Večeras pevam samo za vas. Tako da, eto, naravno pozdravim moj svoj rodni grad, UB. Njega neće zaboraviti. Dobro, pozdravljamo UB. A sada... Koja mi je najteža kritika pala? Da. Pa verovatno žirija, pošto on je ipak najkompetentniji za sve, pa onda zanima me njihovo mišljenje, naravno najviše. Tako da mi je njihovo verovatno palo najteže. Ali se sećaš nekog komentara konkretno? Pa... Koji ti je značio? Koji mi je značio? Da. Pa sad... Ima dosta dobrih komentara i od Kaje i od različitih ljudi koji su bili u žiriju. Dobro. Svi su me hvalili, tako da mi je najdraže od njih. Najdraže mi je zadnji put kad sam pevao, to kad su bili u žiriju Kaja i ostali. Da. Tad sam ono najviše dobio žirija. Da, dosta te ljudi hvalilo. Je. A šta ti misliš o ovome što odnosno tvoji konkurenti više ne glasaju o tvom ishodu? Pa bolje tako. Ipak nisu oni kompetentni da bi mogli da glasaju. Tu je naravno žiri i publika koja nas gleda. Šta nam pevaš večeras, Nemanja? Večeras pevam Kap po kap. Kap po kap. A. Slušamo Kap po kap, ali idemo prvo da vidimo kako se čovek bori do zadnjeg momenta. Profil. Odlaziš i nema više vremena jer on je tu i daje sve što nisam ja kad odnosiš sjeti me se ponekad. Dobro, dobro. To je moja omiljena pesma, ali ne uvedu što je bojan tu. Jo, što, kakve muke. Da. Ja svoj glas dajem Nemanji. Jedan glas za Nemanju, da čujemo šta će Bane da kaže. Moj glas je pre ovog raspevanja bio na Goranovoj strani, ali ipak sada, nakon ovog što sam čuo, i moj glas je Nemanja. Ja nisam ti prijatelj, ni brat, da svoje mi tajne pričaš ti, a mogu ti kad god zatreba. Novo biti ljubavni. Jednom kad sretneš me, već samo uspomene mrve sjećanja. Samo prazna bol sad je ostala, prazna bol kajanja. I šta radiš mi, nije važno mi, te kiša je senjo. Yeah.
Señor.